šta čovjek da kaže, 2026. godina, evo, častit ću vas, jednom ćemo da ga prebacimo u sport, to ću da zatvoriš, sluštaj zvuk. Znaš kako to? April i Lili. U poslednje vreme na našem kanalu ste navikli da gledate testove, odnosno recenzije kineskih vozila. Kineskih vozila koji neverovatnom odlučnošću i agresivnošću pokušavaju da osvoje evropsko tržište. Cijela ta priča sa osvajanjem vam verovatno zvuči poznato, odnosno kao da ste negde čuli i taj primer imali i da vidite u praksi. Zato danas na testu imamo upravo taj brend po prvi put na Alfa Adrenalin YouTube kanalu Kia. Reč je o južnokorejskom brendu koji je pre 2 decenije tiho i lagano ušao na naše tržište, ponudio mnogo više za manje i najbitnije od svega postao standard koji evropski kupci poštuju. Pred vama je potpuno novi Kia S-Tonic u atraktivnom X-Pulse paketu opreme sa DCT automatskim menjačem i turbo benzincem od 100 konjskih snaga. Ovo je predstavnik prenatrpanog B SUV segmenta, klase gde kupci traže gradsku okretnost, pouzdanost i modern izgled. Da li je potpuno novi S-Tonic koga premijerno gledate kod nas sigurna kupovina ili mu azijski konkurenti dišu za vrat, saznaćete u nastavku današnjeg testa. Moje ime je Aleksandar, a vi gledate Alfa Adrenalin YouTube kanal. Da bismo u potpunosti shvatili gde je Kia sada, jako je bitno da se prisjetimo modela sa početka proizvodnje, odnosno modela kojima su pokušali da se probiju na naše tržište. Bili su to bezlični, jeftini automobili, gde je dizajn bio u potpunosti u drugom planu. Sve se promenilo kada su angažovali evropske dizajnere i uveli prepoznatljivu Tiger Nose masku. Najbolji pokazatelj koliko su dizajnom uznapredovali je i ovaj S-Tonic koji izgleda neodoljivo, atraktivno i luksuzno zapravo, iako ovo nije automobil iz luksuznog segmenta, niti na bilo koji način pretenduje ka istom. Idemo odmah na suštinu. Šta se to nalazi ispod ove haube? Hoćemo li se iznervirati ili ćemo pak imati sreće? Šta čovjek da kaže? 2026. godina, automobil i dalje na ručkicu, iako amortizor košta 5 evra. Nije to samo slučaj kod ove Kije, to je slučaj sa automobilima iz prethodnih recenzija koji su cenovno mnogo više. Molim vas, proizvođači, stavite amortizere. To vam je 5 evra, a onda kao gospoda otvarate, a ne ovako da se mučite. Dobro, to ćemo zaboraviti. Ono što je najbitnije i mnogo bitnije od cele ove priče sa amortizerom, zaboravite, je šta se nalazi ispod haube. A ovde, kao što možete vidjeti, je Smart Stream G. Šta to znači? To je TGDI agregat od 1 litru, znači 1000 kubika, 100 konjskih snaga. Ubrzanje od 0 do 100 je nešto manje od 12 sekundi i ok, znam da to ne deluje ništa specijalno, ali kao što sam rekao, vozi se potpuno drugačije. Što se tiče dodatnih podataka, ovaj auto možete kupiti i kao manuelac, to vam košta 1400 evra manje. E sad, što se tiče potrošnje, ona je deklarisana između 5,6 i 5,9 litara, a da li je to istina, odnosno da li su u fabrici naštelovali podatke, ćete vidjeti u nastavku današnjeg testa. Dakle, izložit ćemo ga svim mogućim i nemogućim situacijama da vidimo šta je to što vi zapravo realno treba da očekujete. Pored ove osnovne varijante, odnosno od varijante sa 100 konjskih snaga, možete kupiti i mild hybrid varijantu koja ima 115 konjskih snaga. Ali to sa sobom nosi neke druge stvari, neke veće troškove, eventualno potencijalne probleme koji mogu da se dese, ali u svakom slučaju o problemima sa Kijom ne treba da razmišljate, jer je Kia prvi proizvođač koji je na naše tržište doneo garanciju od 7 godina i 150.000 km, što je slučaj i ovde. Paket opreme X-Pulse, dakle neka sredina, neka zlatna sredina zapravo što se tiče snage, opreme i svega. Nije kao kod Kineza da možete uzeti jedan paket opreme i da je sve ista cena, već imate da izaberete za svakoga po nešto, što je s jedne strane loše, ali s druge strane i jako dobro, jer možda ne želim nešto, a hoću manje da platim i jednostavno demokratija. Može kako hoćeš. Kada pričamo o bezbednosti, ovaj S-Tonic u X-Pulse paketu opreme dolazi ozbiljno napucan. Korejci ovde ugrađuju sistem FCA 1.5, koji sam koči, koji prepozna pešaka, biciklistu ili auto ispred vas. A što je najjače od svega, radi i kada skrećete ulevo u raskrsnicama. Tu je i standardna postava. Auto sam drži sredinu trake, čita saobraćajne znakove i automatski kontroliše duga svetla. Za grad pohvaljujem što dobijate i prednje i zadnje parking senzore u paketu. Da vidimo mi da li je ova praktična Kia baš toliko praktična. Ovde imamo prtljažnik koji se otvara tradicionalnim
putem. Dakle, nema nekih tastera da ti sad tu šutiraš nešto, izigravaš, već jednostavno pritisneš dole po sredini i on se otvori. Nema elektronskog otvaranja, zatvaranja, možda ima u većim paketima opreme, ako hoćeš da zatvoriš kao čovek, uzmeš ovako i momački bre auto, mislim, mladalački, da se dame ne uvrede. A kada otvoriš ovde dobijaš 352 litre zapremine. Ako ti ni to nije dovoljno, onda po sistemu 60-40 oboriš zadnju klupu i dobijaš neverovatnih 1100 litara. To je nekome dovoljno, nekome nije. Kome nije, neko kupi sebi karavana. Ali ono što je jako bitno da pomenuti je da kada otvoriš ovo dno ovde, priđi da vide ljudi, imaš rezervni točak. Aprililili! Nema, ima otvor za rezervni točak i neki set za reparaciju, ali u suštini kod modernih automobila se točak pravih onih velikih dimenzija potpuno izbacio iz upotrebe. Nigde nećete moći da ga nađete, tek ponegde imate eventualno ćopovac. Ali s obzirom da je ovo automobil koji će pretežno da se vozi po gradu, onda vam rezervni točak nije ni potreban, a i javna tajna je da moderni muškarci ne znaju da zamene točak, tako da šta će im točak koji ne znaju da zamene? Bolje ovaj set za reparaciju, nešto stisneš, i ti napraviš da auto odvezeš do vulkanizera. To je neko mišljenje koje je sada podeljeno, neki su za rezervni točak, neki su za set za reparaciju, ali u svakom slučaju, suština je u jednostavnosti, je li tako? Zato Kia ne želi da komplikuje i da napravi ne znam šta, što realno nije ni potrebno ljudima, već im da ono na šta smo navikli decenijama unazad. Funkcionalan gepek koji se otvara i zatvara baš onako kako treba. Dum! Tad si pravi vozač. Ako ti je prtežnik mali, ako hoćeš krovni kofer, ne moraš da juriš ko će kako da nju ugradi, nego gle ove lajsne. Uvatiš za lajsnu, možeš ceo auto da ispomeraš ako imaš dovoljno snage. Ono što je takođe jako bitno da se napomene je da cijelom ovom utisku doprinosi ova vrhunska crvena boja u kombinaciji sa ovim plastikama, što se kaže cijelim off-road plastikama, jer ovo je ozbiljan SUV. Šalu na stranu, ovo je samo povišeni hatchback, odnosno možemo slobodno da kažemo napucani Kia Rio na steroidima, ali to se sve meni jako mnogo dopada. Ono što mi se takođe najviše od svega dopada je, molim te dođi vamo da ljudi vide, gume. Dakle, imamo premium gumu koju dobiješ uz auto. Premium guma uz automobil koji je definitivno decenijama pouzdan izbor. Stainless 16-ica u ovom paketu opreme, sve u svemu baš onako lep utisak. Ključ, estetski jako lep, vidimo. Zaključavanje, otključavanje, prtljažnik. A kada pritisneš dugme, iskoči mač. Jer ovaj Kia S-Tonic je tradicionalni automobil. Šalu na stranu, u ovom srednjem paketu opreme on dolazi sa ključem koji mora da se uključi da se zavergla, dok kod većih paketa opreme možeš da biraš da li hoćeš da verglaš, da li hoćeš na dugme, da li hoćeš sve da bude elektronski, da li hoćeš da ne bude. Jednostavno, Kia daje svojim kupcima pravo na izbor. Šta su to ako ne evropske vrednosti? A ovo svakako nije evropski auto, već je južnokorejski auto koji je adaptiran da bude evropski auto. I zato ga kupci sve više kupuju i zato sve više kupaca odlučuje da svoje poverenje da Kii. Unutrašnjost S-Tonika donosi jedan super retro funkcionalni fazon koji danas retko viđamo. Nema futurističkog ludila, već je sve podređeno staroj školi ergonomije. Volan jeste sportski zasečen i dobijate grejanje i volane i prednjih sedišta u većim paketima opreme, ali su sama sedišta u ovom X-Pulse paketu od klasičnog kvalitetnog štofa. Nema lažne kože, nema komplikovanja, čista klasika koja je laka za održavanje. Na centralnoj konzoli imamo ekran sa navigacijom. Dakle, opet ponavljam, ovo je srednji paket opreme, možda i best buy. Nismo uzeli najveći mogući, pa sad da vam predstavljamo sve živo što on ima, a onda cena duplo veća od one koju vi gledate, već je realno zlatna sredina. U sredini imamo naslon za ruku koji može da se otvori. Unutra nije neka preterano velika zapremina, nema nikakvo hlađenje, ali možeš da ostaviš sitnice i to je na kraju krajeva i poenta naslona za ruku, jel tako? Ispred naslona za ruku su dva cup holdera u koje ostaviš svoje piće i jedna ostava za ključ. To je rezervisano za modele koji ne moraju da se verglaju. Pored je elektronska parking kočnica koja dolazi u modelu sa automatskim menjačem. Ručica menjača je retro fazon. Nije onaj mali pipak kao kod modernih automobila, već jednostavno ozbiljna ručica gde treba stisneš dugme i menjaš u zavisnosti od toga da li želiš da ideš u rikverc, da li želiš napred i slično. Kada ubaciš u rikverc, odmah ćemo tu da vam pokažemo
i kameru koja je pozadi. Dakle, ovaj auto nema 360 stepeni kameru u ovom paketu opreme, već jednostavnu kameru. Rezolucija nije baš najbolja, iskren da budem, ali sa druge strane je maksimalno responsibilna. Dakle, nema nikakvog lagovanja, sve vidiš u realnom vremenu, što je jako bitno. Šta mi znači da mi kamera ima 5K rezoluciju, a da baguje i da laguje kao kod pojedinih evropskih i kineskih proizvođača, a onda napred imamo ulaz za USB port i USB-C port i jedno jako lepo skriveno mesto za upaljač. Otvoriš na gore, ubaciš upaljač i to ti je to. Imamo 4 tastera, za veće pakete opreme oni će biti popunjeni, dakle ovde ti malo Kia stavi do znanja da nisi doplatio baš sve. Imaš taster za paljanje, odnosno gašenje parking senzora, napred i pozadi ima senzore i to je to. Sad je automatska klima, a sad biraš ti sam. Da li će da hladi, da li će da greje, sad prebaci na automatik. Lep ekran, baš onako jedan zanimljiv detalj. Lep sat, ako nećeš ništa da te tu zamara, ako hoćeš stisneš dugme i evo ga. Ovo ti je glavni meni, podešavanja automobila su ovde. Dakle, možeš podešavati asistencije vozaču, za parking, za brzinu, evo vidiš kako radi, mislim u suštini dobar je, ima sekund malo da zastane pa onda krene, ali u svakom slučaju sasvim korektno. Dakle, kada krene, onda krene. Sve je tu lepo upakovano, smešteno. Nema ambijentalno osvetljenje, ali ima sve drugo što ti je potrebno. Zaključavanje, da li će sam da se zaključa ili neće, da li će da ti javi kada zaključaš auto da je neko ostao iste, servisni interval. Ima CarPlay i Android Auto, ali putem kabla. Ima fabričku navigaciju, to je jako bitno pomenuti i poprilično je dobra. Sve onako lepo i uglađeno, nema sad tu neke preterano velike zavrzlame. Bord iza volana, kilometar sat, obrtaji, tu su informacije o potrošnji, putu, ovdje imamo i prepoznavanje znakova, praćenje trake, auto hold, koliko smo kilometara prešli i domet, odnosno u kojoj se brzini nalazimo. Dakle, jako onako čitak ekran, nije prenatrpan informacijama, sve onako kako treba da bude. Kako menjamo režim vožnje, tako će i boja pozadi da se menja, čisto da nam stavi do znanja gde smo. Volan je zasečen gore i dole, predstavlja retro fazon, dakle kombinacija modernog i retro. Ima tastere, multifunkcionalan je naravno, čak ovde ima taster za menjanje režima vožnje, to je baš onako jedan sportski moment, ali sve drugo je svedeno i jednostavno. Ide se na ovu varijantu 2 kraka, dakle nije onaj trokraki, nego ovo je sad nešto što je, jel te, najmodernije, a u stvari se vraćamo na prethodne volane, stare volane, to je taj, eto, neki retro fazon. Jako bitno je napomenuti da imate fizičke tastere za gašenje start-stopa, ESP-a i podešavanje pritiska u gumama. Ovde imate još jedan retro moment, dakle halogene sijalice koje svetle, nije sad tu nešto prenatrpano ledom. Pritisnete dugme, unutra ubacujete vaše naočare i ovde čak imate 2 mala zvučnika. Ja sam iskren da budem prednjim delom zadovoljan, ne znam kako ste vi. Ajmo sad da vidimo kakav je prostor pozadi. A pozadi knapova, vozač 185, isti takav, jedva da stane. Za glavu ima dovoljno prostora, nije sad ne znam šta, ali ima. U sredini nema mesta ni za koga. Dakle, 2 osobe pozadi lagano ili 3 dece, ali jako bitno napomenuti da ovde nemate naslon za ruku, tako da ćete morati da se nalaktite na ovog kolegu pozadi, jedan na drugog, jedna na drugu i imate 2 ISOFIX-a. Za mame koje će ovaj auto da voze po gradu, možete bezbedno vezati vašu decu. I to vam je to. Imate jedan ulaz za USB-C port i to vam je to. Ko kaže da Kia nije moderan auto? Evo, ti sad hoćeš ovde pritisneš da otvoriš, kao što to 90% proizvođača ima. Ne može, već moraš da otvoriš vozačeva vrata, a onda na dnu samog automobila povučeš taster, otvara se, tek tada možda pristupiš, nema krađe goriva i ono što mi se jako sviđa je što je ovo benzinac, dakle možeš slobodno u pauzi na putu da se dopinguješ. Znaš kako to? Čista ispade mi. Čist benzin, nema šta. Što se tiče zapremine rezervoara 45 litara i sa tih 45 litara ovaj S-Tonic može da pređe domet do čak 600 km. Možda čak i više. U svakom slučaju meni stoji na 600, zakucan vozim, ono se ne smanjuje. I konačno je došao trenutak da se provozamo u najnovijem S-Tonicu od Kia. Iskren da budem, kada sam preuzimao ovaj automobil, nisam očekivao apsolutno ništa od njega što se tiče voznih karakteristika. Mali gradski auto i to je to. Ali ono što me je zateklo ovde me je iskreno oduševilo. Da se razumemo,
1000 kubika, 100 konjskih snaga, kome god to da kažete sa strane, svi će da kažu, ma, to je kosilica, to ne vuče ništa, to će da crkne posle 2 godine. Ne znam kada će da crkne, ali s obzirom da daju garanciju 7 godina, onda ne sumnjam da će da bude kako treba, posebno što u prve 3 godine nemate ograničenje što se tiče kilometraže. Nakon toga imate 150.000, ali ljudi, mali gradski auto 150.000 da pređe, treba ozbiljna količina godina i vožnje. Iskreno, oduševio me od samog početka. Tolika snaga, zapravo to u tehničkim podacima, kada krenemo od 0 do 100, nije nešto. Ispod 12 sekundi, 10 je neki prosek, sve ispod 10 je super, ali uopšte nemate takav osjećaj. Verujte da uopšte nemate takav osjećaj, već imate osjećaj kao da je mnogo snažniji. Čak ljudi sa kojima sam ja razgovarao, odnosno moji neki poznanici s kojima sam se vozio, koji su vozili iza mene, kada idemo da se vozimo, su bili u fazonu, lažeš nas, taj auto nema 1000 kubika. Tako se lepo vozi, tako je lepo uglađen, to je sve isključivo zbog automatskog menjača DCT od 7 brzina. Radi savršen posao. Imate modove vožnje, što za ovaj rang vozila i nije tako tipično. Ti modovi vožnje zapravo samo kontrolišu menjač, odnosno koliko će brzo, na kojim obrtajima da menja brzine. Ali upravljivost je nešto što mi se posebno dopalo. Ok, ima veze sa tim što nije ozbiljan SUV kao što su prethodni modeli koje smo testirali. Direktniji je na upravljaču, volan je tvrđi, nekome se to sviđa, nekome ne, meni se apsolutno sviđa jer u svakom trenutku znate gdje se nalazite. Pa čak i ako ga povučete po nekim krivinama, mnogo će biti lepši utisak nego kod klasičnih SUV-ova, crossovera, jednostavno niže je sedenje, niže je u poređenju sa SUV-om, a u poređenju sa hatchbackom možda čak i za nijansu više. S obzirom da sad imamo po nekim rupama i po neravninama, moram da pomenem i to vešanje. Vešanje je sa prednje strane McPherson, a pozadi je polukruta osovina. I zbog te polukrute osovine možete imati osjećaj da je preko ležećih policajaca malo kruće, ali to ne znači da je auto neudoban, daleko od toga. Samo da jednostavno se vozi direktnije, odnosno malo žustrije nego što su to neki Francuzi, eventualno ovi novi Kinezi koji plove po putu i gde vi bukvalno ne osjećate ni jednu rupu, ali sa druge strane i nemate toliko upravljiv automobil. S obzirom da se radi o cenovnom rangu počev od 21.000 evra, pa sve do 30.000 evra, naš paket opreme je srednji, odnosno, da kažemo, neka zlatna sredina i njegova cena je nešto više od 25.500 evra, ali Kia uvek ima svoje neke popuste, tako da popust od 2.000 evra vam omogućava da ovaj automobil kupite za nešto iznad 23.500 evra. Kada sagledamo tu cifru i uporedimo je sa kineskim proizvođačima koji su došli na naše tržište, koji su ogromni, snaga, napucano, opreme, svega, iskren da budem, to i nije baš tako preniska cena, ali sa druge strane, sa razlogom je ta cena i sa razlogom će neko da odluči da kupi Kiu u odnosu na malo pre pomenute, jer jednostavno imate garanciju koja je vrhunska, koja je ostvariva, dokazana, dakle nema nikakve laži, nikakve prevare. Automobili su pouzdani, to je najbitnije od svega, jer je Kia 20 godina gradila taj imidž da je zapravo pouzdan automobil. Dakle, osim toga što ne šljašti sve ovde, vi imate zapravo jedan upotrebljiv automobil, a posebno u S-Tonicu koji je pravi onaj gradski automobil koji ćete da kupite i 10 godina da ga ne menjate, da bukvalno samo radite male servise i to vam je to. Tako da je ova zlatna sredina u pravom smislu te reči zlatna sredina. Ako odete na najveći paket opreme gde je cena već oko 30.000 evra, onda tu iskren da budem može svašta nešto da se uzme i nisam siguran koliko bih preporučio kupovinu takvog auta, naravno ko voli svaka čast, ali iskreno smatram da je ovaj konkretno primerak, odnosno ovaj paket opreme možda jedan od boljih izbora u klasi. Ako vam je naravno stalo da tu sve sija, šljašti, da tu bude ambijentalno, da ne znam ti ja šta sve mogu ovi ekrani, onda ovo definitivno nije automobil za vas, ali ukoliko želite pouzdan automobil koji će vas dugi niz godina služiti, onda je Kia S-Tonic, najnovija Kia S-Tonic, jedan od solidnih izbora. Ne mogu a da ne pomenem udobnost ovog automobila, odnosno sedišta koje su u štop varijanti, znači neka, da kažemo, srednja klasa, jako su udobna.
ni u jednom trenutku nisam osetio zamor, a verujte mi da od kako sam preuzeo auto, bukvalno ga ne gasim, idem, završavam sve po gradu, pa čak i na otvorenom, i ni u jednom trenutku se nisam zapravo umorio. Zvučna izolacija je poprilično dobra, na autoputu iznad brzina, recimo 100, 120-30 na sat, tek nakon 140 kreće da se osjeća neki zvuk, odnosno da ta zvučna izolacija bude lošija, ali sve do tada ste bezbedni, a s obzirom da je ovo gradski automobil, onda realno nećete ni koristiti te neke veće brzine uglavnom. Motorizacija, osim ovog testnog primjerka koji je 1.0, odnosno 1000 kubika sa 100 konjskih snaga, turbo benzinac, ima 3 cilindra. Imate i opciju da kupite mild hibrida, odnosno isto 1000 kubika sa 115 konjskih snaga. E sad, da li je to dobar izbor ili nije, ja iskren da budem, nisam dovoljno kompetentan da kažem, jer se nisam pretjerano udubljivao u analizu. S obzirom da je to taj cenovni rang u kojem kažem da svašta nešto može da se uzme, ovo mi je mnogo primamljivije bilo za, informisanje. Ljudi mogu da kažu, ok, 3 cilindra, to je kosilica, to se ne čuje ništa, to... Ljudi, da se razumemo, ovo nije automobil koji ćete kupiti zbog strasti, zbog ne znam kakvog ubrzanja, zbog vaše ljubavi prema trocilindrašu, ali sa druge strane, automobil je pouzdan, ne troši uopšte mnogo goriva, a to je jako bitno da napomenemo, i sama potrošnja, koja je negde na našem testu, od kako smo uzeli automobil, pa računajte na nekih 2000 km, ostvario 6,5 do 7 litara. Iskren da budem, za jednog benzinca, znači klasičnog benzinca, i za rute koje mi inače prelazimo, a koji moj lično automobil Kinez pređe sa 11,5 litara, 7 litara je sasvim dobra potrošnja. Dakle, ne radi se o hibridu, ne radi se o plug-in hibridu, već jednostavno čist benzin koji vam kao takav štedi novac, jer ja, evo, sipanje pun rezervoar, ne gasim ga 3 dana, tek je sad skinuo 1 crtu od 4. Moj auto sipam pun rezervoar koji ima, ajde da kažemo, par litara više, 2 dana, ćao. Eto. Tako da, generalno, sveukupni utisak o Kia S-Tonic, svakako da nije najbolji automobil na svetu, niti je, ne znam kako, luksuzan, ni inovativan, ni ne znam ti ja šta, ali Kia sa ovim modelom to i ne želi da postigne, da se razumemo. Kia sa ovim modelom želi da postigne da se jednostavno prodaje kao pouzdan auto, kao partner u svakodnevnom životu. Da li ćete da sa njim idete da završate ne znam koje stvari ili da odete na neko kraće putovanje, neće vas izdati i neće vas ostaviti na putu, i to je negde najbitnije. A sad, što on ima, ne znam, tastere ovde, što nema da pucneš prstom, a da on upali 360 kameru i da te navodi kroz... Kome to realno treba. Ljudi su se mnogo ulenjili, mnogo smo postali konformisti i nekako smo otišli u potpuno drugi smer od onog što zapravo treba da bude slučaj, a to je da sve ovde što imaš, to ti je dovoljno i to je to. E sad, da li si ti za to spreman da platiš neke 23,5 do 24.000 evra, to je već na tebi da odlučiš, ali jako je bitno uzeti u obzir da konkurenti, da ne kažem evropski proizvođači, koji imaju automobile u tom nekom rangu, sigurno jesu za 15 do 20% skuplji. E sad, lepote u oku posmatrača, da li on svoj auto sviđa, da li odgovara vašem budžetu. Na kraju krajeva, kakav utisak ostavlja na vas kao neko ko ima iskustvo sa automobilima je svakako nešto što želim da čujem u komentarima, a za sve ostalo, evo, častit ću vas, jednom ćemo da ga prebacimo u sport, samo da se ovaj čika ispred nas isključi i da ga malo potopimo da čujete kako lepo prede. Jednostavno, nabija tu brzinu baš kako treba, neka preticanja, šta god, nećete imati baš nikakvih problema. Ne zaboravite, ovo je mali gradski automobil sa dužinom od 4,15 metara i nije neka limuzina, niti je hatchback koji će da osvaja krivine na Nürburgringu, već jednostavno automobil koji kupiš da te služi u svakodnevnom životu. To bi bilo to za danas i potpuno novi S-Tonic. Sada je red na vas, da vas čujem u komentarima ispod. Kako vam se čini ovaj auto? Da li biste ga uzeli u obzir ispred kineskih i evropskih proizvođača koji jure taj fancy izgled, šljašteće, ambijentalno i tako dalje? Ili ste sa druge strane za nešto ovako malo konzervativnije, sigurnije, stabilnije, nešto što će da vam pruži tu sigurnost koju na kraju krajeva svi želimo od automobila?
Vidimo se u nekoj od narednih recenzija, a do tada ne zaboravite like, share i subscribe. Ćao!